Dobar dan, emisija Uz jutarnju kafu, to već svi znamo, dobrodošli ste i to sve svi znamo i dobrodošao naš dragi gost, dr. Đorđe Mačvanin. Pravo iz Novog Sada. Bolje vas našao. Bolje vas našao. E, dobro, kako je vreme u Novom Sadu, da pitam odmah iz prve ruke? Isto kao u Beogradu. Isto, potpuno, jel? Potpuno. Nekada se razlikuje. U 5 stepeni. Po 5 stepeni se razlikuje. Se razlikuje. U Beogradu bude, na primjer, 29, u Novom Sadu 25. Neki vetrovi duvaju tu. Da, mi imamo ružu vetrova sa Fruške gore i mi, naše se oceje sada pod jako dobrim vetrom i prilično je onako čisto, nema prašine, uredan grad i tako. Jesu sve novosađanke na broju? Sve. Dobro, da se ne sikiraju, da ne prozivam je sada, jok, ne, sve su tu. Nikoga ne prozivam. ne, po redu. Jer kad gledamo one divne kadrove, opet sam ih spremio, ne mogu, a da ne pustim one divne kadrove, da ne kažem divne novosađanke. Ovi novosađanje manje više, ali novosađanke, doktore, svaka vama čast. Pa, to je trebalo proizvesti. Pa rekao sam vam prošli put, 18 nacija kad se izmeša, od svake nacije uzmemo najlepše i zato su one najlepše. To je priroda tako odredila, da uvek najlepši gena koji je najpametniji gen i oni geni koji su pozitivni uvek se uzmu od drugog roditelja ili od druge vrste, da ne kažem druge nacionalnosti. Kad dođe profesor dr. Đorđe Mačvanin ovde, tema milion. A mi ćemo danas možda pokušati da se fokusiramo na samo 5. Vidjet ćete, pre svega, ne mogu da ne pitam sportskog radnika par excellence za neke stvari, pogotovo kad je ovaj naš užasni derbi, ja više ne mogu da kažem drugačije nego derbi koji donosi samo strahove, samo brigu, samo nerede u tom gradu gde se odigrava, a to je ovog puta naravno Beograd. I bilo je sad to i ovog puta, nažalost. Ja predlažem da se malo podsjetimo, krenut ćemo tih sportskih tema, pa ćemo kasnije da odemo i do mobinga, kasnije ćemo doći do nekih drugih priča, do anksioznosti, do svega onog što vas mori, što nemate ni pojma zbog čega se događa uglavnom. Hajde da pogledamo prvo, taj je to minut traje otprilike, vidjet ćete oba gola, naravno, a posle toga ćete vidjeti ono što je sledilo. Jeste prilike, gol! 1-0 za Crvenu zvezdu, 85. minut, fantastičan pogodak Predraga Sikimića. Sjajno je zahvatio ovu loptu i zakucao je praktično u raklje. Sada je nemoćan bio Šaranov, Crvena zvezda na pragu pobede u derbiju. Poslednja prilika za Partizan. Bogosava centrira dosta dobro. Da vidimo ko će predo lopte, Everton ipak. I gol! 1-1, kakav kik skakljima. Doktore, dokle ovo, doktore? Nema kraja. Pa maja. Nešto, imam jedno pitanje za vas, ali idete vi na derbi? Ne. A, bravo. Pa ja nisam, 15 godina nisam išao. Pa evo ko iz puške, znači nisam razmišljao da kažem da ne ide. Neobično je, da. A ne da je Bože da povedem nekog iz kući? Jako je velika simbolika toga derbija, međutim on je izgubio svoje čari baš zbog ovih neprijatnosti koje vi kao normalan čovjek kad sedite na toj utakmici i kad bude topovski udar, vi imate utisak da je bombardovan Beograd. Pogotovo što je stadion u jednoj rupi. U amfiteatru. Znači u amfiteatru. Ja sam imao prilike da veoma često sedim tamo dole na klupi kao lekar Vojvodine. Lekar Vojvodine. I vi nećete verovati da kada publika priča na zapadu, vi čujete što vam dobacuju. Nikada neću zaboraviti kako su jednom našem igraču dobacivali. I onda smo ga mi pitali zašto je tako slab bio. Kaže, ja sam sve čuo šta su oni meni dobacivali. E sad zamislite taj topovski udar, kakav je, i jedno dete, neki unuk ili dečak ili devoj, bilo ko da dođe sa roditeljima, oni su van sebe 5 minuta kad čuju taj topovski udar. Oni ne znaju deca, jer to nije da vi to srećete svaki dan u životu, nego baš na tim derbijima. Da čujete takve udarce koji apsolutno unose neki stres u dete. I dete postane napeto, tata idemo kući i počnu da plaču i tako dalje i tako dalje. Veoma je teško to što organizam ne može da reaguje na takve događaje. Zato što nadbubrežne žlezde rade, one luče taj adrenalin koji nekada je, znači, pozitivan, on je uglavnom negativan.
pozitivan je kad treba nešto da reagujete, da budete sposobni da odradite neku radnju koju ne bi možda pod uticajem adrenalina tako kvalitetno odradili. Ali ovo u negativnom delu je. Znači, vaš nadbubreg detetu koji treba normalno da rade, odjednom je u stresu i počinje da luči kortikosteroid. A vi znate da se kortikosteroidi koriste u raznim bolestima, protiv otoka, protiv upala. Ali nije, nije preporučljivo da se... Nije preporučljivo da vi prirodnim putem budete puni adrenalina. To je ono upravo što ste pomenuli mobbing. Vi svako jutro idete na posao puni adrenalina. I onda, zavisno kakva vam je šef, šta ćete doživjeti tamo, šta će vam reći kad ste došli, vi od kuće krećete već pod stresom. I u današnje vreme, ovakvi događaji gde imate vi 40-50 hiljada ljudi, mjesto to da bude jedna razonoda, da tu uživaju svi ljudi. Na Zvezdi ima 50 bodova više od Partizana, ona igra bunker. Ne napadaju da bude 3-3, 4-4, da uživaju, kaže, ali je bila utakmica i tako dalje. Ne, najvažnije je da oni ne izgube ili strašnije ako izgube, šta će njima reći navijači. I onda nateraju te dečake. Mi su čestiti momci, da idu, da se poklanjaju, da li na zapad, da li na jug, na fudbalere, na sever, na njih mislim, da mole da i oni ne tuku kad izađu napolje, da eto, nisu imali dan ili ne znam šta im sve pričaju tamo sa tribine. Strašno. I tu ima neki vođa koji njima priča. A vidite, kad bi vi ukupno uzeli tu masu koja je, tu nema možda u Beogradu 20-30 hiljada. Zamislite dvomilionski grad da ne može da spreči 20-30 hiljada huligana koji maltretiraju gledaoce, decu, fudbalere, trenere, rukovodstvo kluba i tako dalje. Doktore, pa to znači neće da urade. Kako? E, ko? Ko neće? Fudbalski savez. Znači, Fudbalski savez vrši mobing nad svima u suštini, jer oni su napravili takav sistem koji je okoštao, gde vi ne možete da uopšte neki kvalitetni sportski radnik upadne u taj sastav. Kad neko umre, ja se izvinjavam, to je najgore. Onda izaberu nekoga koji govori od toga koji je umro. Taj još više im priđe da i brani, da i štiti. I znate što oni rade? Ne štite sad publiku od ovakvih događaja, nego štite sebe da bi što duže ostali u Fudbalskom savezu Srbije. Vidite, ja stojim iza toga. Pa ne samo Karadžić, nego ceo Fudbalski savez je isti kao i Karadžić. Pa da je Fudbalski savez pravi, ne može ništa predsednik. Predsednik je samo jedan, od njih tamo 17 koliko ih ima u tom upravnom ili ne znam kako se zove. A kako je moguće? Ajde samo mi to objasnite. Ako možete. Kako je moguće da pored svih tih silnih kontrola se unesu ove silne baklje, ti topovski udari, petarde, sve te skalamerija čita, to nije bre, to nije, nije, nije su to petoparci pa da možda sakriš. Vi, kako je moguće da, gde je ta kontrola, kako, koji je to mehanizam koji dozvoli da sve to unese konačno na teren? Da li vi možete zamisliti na utakmici Vojvodina Crvena zvezda? Ni jedne zastave nije bilo Vojvodine. Ceo stadion je bio u zvezdinim zastavama. I onda su nam pevali pesmu Čiri bu, čiri ba, nema više zastava. To su pevali? Da, firma je ugašena, firma je zatvorena, zbog toga je volim ja. Pazite, znači oni su pre utakmice u Novom Sadu, znači gostujući navijači, oteli sve zastave navijačima Vojvodine, ispred stadiona, da tamo policija koja je iz Novog Sada, koja štiti stadion, da li možete zamisliti da nema? Znači, kad mene moj unuk koji ima 4 godine pita, deda, nema ni jedna zastava Vojvodine. Nema ni jedna zastava Vojvodine. Oni su uzeli. A može i drugačije da se uradi, da se naredi policiji da im oduzme zastave. E sada, ko će taj biti koji će to narediti? Jer vidite, sport i kultura, jesu to društvene nauke? Pa naravno. Ako su one društvene nauke, kako je naše društvo? Siromašno, bedno, u haosu živi, ne znaju da li će ujutru ustati, da li im je isključena struja, da li nije, ne znaju da li su platili dvostruko veći porez nego što je ranije bio. Vidite, i kako oni da odu mirni na utakmicu? Oni su već razraženi kod kuće. A da otle mislite, iz porodice? Pa to ide sve iz porodice, pa kao i kultura, vidite. Evo, pogledajte, odakle ide kultura, sve ide iz porodice. Ajmo da vidimo, neko se javlja da se uključi u priču. Ajde da vidimo, odakle zovete, dobar dan. Resnik. Iz Resnika? I isključio sam ovaj... Sve ste uradili po protokolu, hvala vam na to. I slušam vam sve najbolje. I šta kažete vi sada? Ja sam bio na stutak. Jeste.
I jedini ovaj na sote derbi se za ovaj potuko i to ovaj u Prokopu da je Beograd centar sada. Ovaj, i to bez veze, ovaj Partizanovi navijači su nas napali, ali... A vi ste navijač, aha. Da, da, ne, ja sam ovaj Delija, da ne lažem. A dobro, ovaj, naravno, Delija. Ovaj, i malo mi je ovaj glupo. A šta vam je glupo? Što su ušli ovaj policajci na severnu tribinu, ja nisam bio tamo. Aha. Zašto su oni ušli i šta su oni napravili ovaj problem? A šta ste vi videli? Vi ste tu očevidac, bili ste, kažete, na toj utakmici. Ne, ne, video sam ovaj da su ušli bez veze policajci. A bez razloga, drugim rečima. Eto. Ajde da vidimo to još jedan puta, molim režiju da nam pusti makar taj deo gde se to vidi, ja mislim. Ajde režiju, molim vas da vidimo, gospodin priča, da vidimo to još jedan puta, taj prilog malo čas. Evo gledamo sada. Evo gledajte taj, baš taj deo. Je to o tome pričate? Da, da. Pre toga. Pa nemam ja pre toga, imam ovaj deo gde se ovo vidi. E da, pa ovo je već ono, znači isplanirano ovaj, da se napravi ovaj scena. Dobro, ovako, hvala vam, shvatili smo poentu. Mislite da je to neko tako dirigovao, da se to tako desi, ali to ne sa stadionom, nego nešto više od toga. Hvala vam puno na uključenju. Vidite, na primjer... Čovjek je bio tamo, kaže, bio i misli da je bez čovjek, razloga... Ne, čovjek bez priče, tačno su oni, bilo je mirno. Bilo je mirno. I odjednom kad su oni čuli da je ne znam šta van stadiona, ušao je jedan kordon policije koja je stala ispred severne tribine. Baš gde su navijači Crvene zvezde. I vidite, onda je sa istoka krenulo prema severu. Znači, policija kad je ušla, kako nije bila tamo kad su nosili te topovske čulade? Ja kako nije kad su nosili petarde? Gde je kontrola? Kako nisu našli sve to što su oni uneli, te zastave, štapovi i tako dalje? A odjednom ih se može pojaviti toliki broj kad je mirno na utakmici. Pa kako je to moguće? Pa eto, vidite. Dobro. Ajde, čovek ovako je možda u pravu, možda je to namešteno da tako bude. Ja ne znam, ja ne mogu da tvrdim. Ja nisam bio na utakmici, samo je nelogično. Ako je mirno na severnoj tribini da uđe toliki broj policajaca. Znači, da je neko znao da će se desiti to. Dve slike Beograda u par dana. Dve slike Beograda. S jedne strane smo imali taj maraton, slike su obišle čitavu planetu. 20 i neki skoro 30.000 ljudi, učesnika i plus publike, ko zna koliko, predivan dan, sunčan dan, lep dan, mirno, razdragano. S druge strane, ovo se dogodilo, pa sad taj svet, valjda, mislim da smo mi definitivno poludeli, da smo ludaci neviđeni. Kako je moguće u jednom istom gradu, u jednom istom danu, dve različite, potpuno različite slike? Jedan će da kaže, ovi su ludaci, tamo ni podrazno neću da idem, nisam lud da rizikujem glavu. Drugi će kaže, pa ne, nemoj da pričaš gluposti, poglede kako ti razdragano tamo trčkaraju mirni, raspoloženi ljudi, sunce greje. Pa de, šta radimo mi to svetu? To je veoma interesantno. Jako dobro pitanje, ali jako je isto tako teško odgovoriti iz sljedećeg razloga. Vidite, tu je na stotine hiljada bilo na tom maratonu. I vidite, ukupno, određeni ljudi koji razmišljaju su rekli, ne treba derbi da bude taj dan, nego da ga pomerimo ali, za sutra. Određeni da, kažu neka ali bude. Ali Fudbalski savez i na čelu sa predsjednikom zajednice i ne znam kojim još predsjednikom za takmičenje rekao, ima da se održi u 18. E baš mora. I baš ima kad ima, evo šta ima. Eto, dobro. Dobili smo najgore jer je u Evropu otišao, ja sam gledao i na internetu i gledao sam na ovim svim sportskim kanalima. Pa će kanalima, neka kazna možda da stigne. Na BBC i tako dalje. Opet rat u Evropi. Opet rat u Srbiji. Oni kad su to videli. Zamislite, evo ja mogu da vam, da vi sad zamislite, naprimjer, sve te iz Evropske unije da su na nekom sastanku. I video. I vide to. I zamislite, neko baci petardu. Ja mislim da bi oni svi polegali pod sto. Oni bi mislili da je na njej atentat. Pa normalno. Sam mislite kako je onda deci na utak. Ozbiljno sad to kažem. I naš premijer Aleksandar Vučić, kad ode tamo, kakva posla ima, da to sve izobjašnjava. Mene je on razočarao iz jednog razloga. Predsjednik Vučić, kad su pitali šta ćete uraditi sa Zvezdom i Partizanom, kada će se privatizovati i tako dalje. Rekao on je rekao da je za sad nemoćan.
Pa, to me čudi za njega da on kaže da je nemoćan, pa, on sve može. Čuo sam ja to. Ali kakav je razlog bio što je nemoćan? Joj, ne mogu da se setim, ali da ima mnogo nekih drugih stvari koje su u ovom trenutku mnogo, ja mislim da je tako bilo. I da će za dve godine to imati snage dovoljno. Ne, rekao je da će za dve godine imati dovoljno snage da se sa ovim problemom sukobi. Pa znateš kad je dve godine, pa, zna da se dete prohoda, zna da priča, ide u zabavište. Ali ima nešto drugo, je ja ne mogu a da mi stalno idemo unapred. Ne branim ga, ja nisam ali je činjenica da bi on je morao reagovati, ja ne vjerujem, ako on ima tako glasačko telo kao što on tvrdi. Pa ovi 20-30 hiljada njemu ništa ne znači. On će to dobiti na ovima koji će imati statističku grešku. Nije to bio razlog, toliko... profesor. Pa ne znam šta je razlog. Ne mogu šta je onda razlog. Ajde vidjet ćemo ako nađemo tu izjavu. Ali, eto, ali ako ima izjava da vidite. Pa vidjet ćemo, ako nađemo. Dakle, sada vi, izvolite. Halo? Dobar dan. Pozdravljam voditelja i goste. Sutra je protest penzionera, ni jedna niti državna, niti privatne televizije ne obaveštavaju o tom skupu na trgu Pašića u 11:30. A prošli skup penzionera, koji je predstavlja reprezentativni većinski sindikat penzionera, prošli put se održan, ni jedno vozilo hitne pomoći, tako da sramota i mačuru i hitnu pomoć, što nije bilo ni jedno vozilo. Što sad? Ma, eto, opet ću da vas prekinem. Državna televizija ne obaveštava o tim skupovima. Pa što sad macuru da bude sramota, aman čoveč? Pozivam penzionere sutra na trg Pašića u 12 sati. Hvala. Nije ova emisija za to, prijatelju moj. Pobrkali ste lončiće i počeli ste da radite neke stvari koje nisu okej. Okay. Niste fair u najmanju ruku te reči. Znate da možete da ali ovo agitovanje i ovakva vrsta propaganda ovdje ne može da prođe. Pogotovo što ste rekli sram bilo Nadu Macurova, što nju, ajde, zbog čega? Na šta je Nada Macura tu Bogu zgrešila, osim što tamo leti sa svojim kolegama po hitnoj pomoći i radi svoj posao vrlo časno, vrlo pošteno i trudi se da spašava živote. Što nju da bude sramota? Što je postala neko ko je zaštitnik ovih građana da deli pravovremene i blagovremene savete da se ljudi spasu, da se prilagode, evo tu je doktor, njen kolega, da se prilagode pred temperaturnim promjenama, da se manje nerviraju, pričat ćemo sada naravno i o tome. Pa nemojte tako, prijatelju moj, sad svaki put kad se vi javite, ja osjetim dozu napetosti i straha šta ćete da bubnete. Pa pazite malo, vodite računa, gledaju nas ljudi u Australiji. Pa šta ćete misliti kad tako vi nešto kažete? A niste pritom u pravu. Niste, kao što čujete, u pravu. Neko se javlja, izvolite. Alo, dobro jutro. Dobro jutro, odakle vi zovete? Ja sam došao iz Nevesinja, trenutno sam u Beogradu, pozdrav za gosta i za vas, Niš. Hvala vam, Nevesinje. Kažem, ta vaša tema o navijačima je na mjestu, stvarno je to grozno. I treba, ali ipak treba da se to nekako razume, znači riba smrdi od glave, znači treba nešto u vrhu, samome vrhu tamo uraditi, znate. Pa to mi svi znamo, mi čekamo da se tu nešto dogodi godinama. FSIS. Ovi pametni ljudi, recimo, trebaju gore, znači, od policije i od gore u fudbalskom savezu. A dole, pa to mi pričamo upravo. Slušam ja vas upravo to. A još nešto sam ja teo da kažem, ali da, ovo što se tiče za penzionere, to je bez veze. Znate, ne, ko šiša penzionere. Ma nije tačno. Ma jeste, i ja sam penzioner. Pa šta, ajde recite mi vaše viđenje to, iz vašeg ugla, ajde. Za penzionere? Da. Pa šta? Vi primate penziju u Republici Srpskoj, je tako? Jeste. I kako je tamo situacija? Pa da vi kažem isto koji je ovdje. Još isto. Je ovdje bolje. Bolje ovdje, jasno. Nego tamo? Jeste. Ali onaj... To je bespotrebno što oni to pozivaju na to, neću, to je politika. Ali da kažem još samo ovo nešto. Ja sam se s jednom drugom temom htio vas da nazovem, televizija naša, vi svaki dan udese. Ajde samo kratko, ljubim vas, imamo malo vremena. Imam za vas jednu reportažu, pa ako bih htio da je donesem dole, pa kad vi budete imali vremena da vidite o čemu se radi, da ja ne pričam. E, odlično. Dakle, ostavite kontakt ili Bulevar Vojvode Mišića 39A, Beograd preko puta sajma. Dođite, ostavite ovdje na pultu za mene ili našoj koleginici Ivani. Sve jedno, pogledat ćemo. E, Bulevar
Bulevar Vojvode Mišića 39A. Bulevar Vojvode Mišića 39. Vi ćete to pročitati, vidjet ćete o čemu se radi. Donesite nam, hvala vama. Pozdrav za oba. To je kreativna saradnja. Vi ste naš saradnik, hvala vam na tome. To je pravi način. Naravno da svako može da kaže svoje mišljenje, ali agitacije i prozivke tog tipa, to ne može ovdje da prođe, nemojte se ljutiti, ne može. Tačka. Mobbing. Ajmo sad i mobbing, ali sad da krenemo malo, ajmo da krenemo malo odavde. Ovdje je bila, to smo sreli ste, gospođa Nada Dimitrijević, dakle da. Doktorka koja je uspjela naučno da dokaže da loš način života, dakle od nekog neprilagođenog, prvo se situacija u kući, pa ona vodi do lošeg načina života, odnosno ishrane. Pa taj loš način ishrane, neprilagođen i primeren, dovodi do nekih stvari poput gojaznosti. Pa onda nepokretnost, kao nekada. Kažu 40.000 pokreta, jesam to od vas čuo, dece danas u odnosu na neku našu generaciju tamo davno, manje nego dnevno. Ne. To sve vodi do jedne atrofije, svega ono što ne valja. Deca su od kuće, deca nisu na terenima. S druge strane, sve skupo, nemaju roditelji para da plaćaju skupe treninge. Pa je to jedno vrzino kolo, neverovatno, koje opet vodi, i idemo sad ka tome, do blokade, sad ćete se možda neko da se nasmeje, to ako sam dobro shvatio lekciju, do blokade nekih hormona u mozgu, serotonina, sreće, koje opet, ajte doktore, sad vi to spakujte nam u neku pitku priču da nas svi razumeju. Eto, može. Ajte. Mobbing je trenutno možda izraz koji se najviše koristi, ne samo ovdje, nego u celoj Evropi, jer su, vidite, ti odnosi se poremetili, društva su se poremetila, ljudi ne žive više onako nekako, kako da kažem, srećno, nego imaju dosta velikih problema. I otuda mobbing se pojavio, koji ima svoje mobere, koji vrše pritiske na određene ljude, na određene zaposlene ljude, ne pre na sve, to, da. Pre svega. I onda sam ja već i na početku rekao, vi izjutra kada idete na posao, već ste u nekom stresu. Strašno. Koji donosi vam adrenalin. Šta radi adrenalin? On stiska krvne sudove na periferije, mnogo više krvi ima u organima, ima više u mozgu, a manje u mišićima. Vi se osjećate nekako umornije, više se osjećate onako kao da idete prisilno na rad. Kada se to desi našem organizmu, da vi ne volite da idete na rad, vi ste od tog momenta postali pod pritiskom mobinga, bolesna osoba koja na sebi svojstven način rešava probleme. A znate šta je najveći problem? Što mnogi neće da prijave mobing. Od ljudi da definišemo to mobbing. Mobbing je maltretiranje na poslu od strane nadređenog. Ne samo i na poslu, nego uopšte u društvu. Može i u društvu da bude mobbing, u celom društvu. Se fokusiramo na ono što se najčešće. Ali najčešće se dešava naravno na radnim mestima, tu idu te tužbe i tako dalje. Onda se zna kakav je ishod posla, uvijek nastradaju ti koji su tužili, a ne obrnuto ti koji su maltretirali ljude, koji su im nanosili zlo, da se oni na kraju razbole. Znači, šta je sada poenta u svemu tome? Napraviti takav zakon gdje su svi ljudi, jer svi pričamo da smo jednaki, da imamo jednake slobode, da imamo sva prava na lečenje, na posao, na rad, na rađanje, sve to imamo, a na primjer nemamo baš svi jednake uslove na radnim mjestima. I sada se tu pojavi neko ko vi radite normalno svoj posao, međutim on vas izvede iz takta, ne da vam da javite se, ne daj Bože, na telefon, da izađete u WC i tako dalje. To je Ima mnogo suptilnijih i perfidnijih. Ali da ne pričamo sada, da ne idemo u te detalje. Ignoracije, bojkotovanja. Bojkotovanje i tako dalje. Nema povjeravanja posla koji ste radili. Vi odjednom sebi mislite da ne vredite više to što znate. Jednostavno vam, vi ne delegirate nekome posao i on tako je u bezvazdušnom prostoru čovjek koji je radio, koji je doprinosio, koji je kreativan. Vi mu ne delegirate posao i ne date mu zadatak. On je, znači, beskoristan taj dan. On je pun adrenalina taj dan. On ne zna kome da se obrati. On ne zna ko može da mu pomogne. A ima svog direktora to koji mu je to uradio. To je nevjerovatno kakve se stvari. Onda, ako se ja se izvinjam, profesore, ako se neko usudi
i presavije tabak i napiše određenim institucijama tužbu ili žalbu, krstete to kako hoćete, zatraži pomoć, da. Zavapi za pomoć. Ima specijalno za bombing sudija, ima u Beogradu. Jel smo mi u tom smislu stigli na tu evropsku... Uvijek su odbrane direktori. Ma, nismo stigli na taj nivo. Kako bi mogli stići na taj nivo? Evo, reći ću vam šta mobbing rade. Vi, na primjer, radite 8 do 4, oni vas ostaje do 7 uveče da radite. I nikad ne dobijete 3 sata prekovremeno, niti vam plate. Niti vam jave da ćete ostati 3 sata duže. Eto vam mobbinga, klasičnoga. Onda, što će se desiti u budućnosti, najveća katastrofa. U svim firmama gde zakon se ne koristi kako treba, nego ga zloupotrebljavaju, dobijaju svi osnovnu platu, 22.000. Ostalo im daju u kešu. Znate koja je osnova za penziju? 22.000. I kad budu išli u penziju, dobit će 17.000 neki intelektualci i tako dalje. Kako će oni živjeti sa 17.000? Ne znam koja će to biti 17.000. Kako? Nečega u budućnosti. Vidite nešto. Znači, ako vi imate organizaciju, neku, koja vama, svima je zagarantovan minimalni lični, to piše u našem zakonu. Ostalo oni vama do 30.000, 40.000, ne znam, daju kešu. Znate koji je doprinos? Samo na 22.000 se plaća doprinos. Ma jasno, to mi je jasno. To je vama sve jasno. Ja mislim da i gledalcima jasno. Zato nemojte to da radite. Oni tada prijave takve ljude. Ajmo sad da čujemo. Ali, šta se desilo kod nas u Srbiji? Preuzeto je taj neoliberalizam, prenet je taj kapitalizam kod nas, da mi nismo apsolutno bili, nismo bili spremni. Mi to idemo, pratimo to kao da nam je zvezda vodilja. I da mi, ako to ne budemo pratili, mi ništa uspeti u životu nećemo. To je jako, jako velika greška. Vi nemate zaštitu radnika na poslu. Naprimjer, u Novom Sadu je otvorena jedna fabrika, gde svi stoje na jednoj traci, sa rukama ovako, i slažu neke, ne znam, delove za struju u automobile što se stavlja i tako dalje. Zamislite kad su tamo išli da se vidi kako je, oni su, ti su, ne znam da su to Englezi, koja je ta Delphi firma neka, ne znam odakle su, rekli su, mi to nigde u svetu nemamo, što vi tražite zaštitu radnika na poslu? E sad vi zamislite 8 sati ovako ruka da vam stoji. Probajte sat jedan da stoji, utrnuće vam sve. Samo jedno malo postolje, na primjer, od daske, ima daske koliko hoćete u Vojvodini drva. Da se prti kablo. Samo se podigni da ruke normalno stoje kao nas dvojica što držimo ovako ruke i da tu sada nešto slažemo, izbacujemo i tako dalje. Onda možete misliti koliko je zaštićen naš radnik. Ili u neke firme gde ne sme uopšte inspekcija da uđe da vidi šta se radi. To su strane firme. O bankama da vam ne pričam šta radi s decom. Da čujemo vas, izvolite, odakle zovete? Ajo. Halo, slušamo vas. Slušajte, da vam kažem jedno, u Fudbalskom savezu... Stišajte televizor. ...kriminalci su svi. Stišajte televizor. Ajde, stišajte televizor prvo. Jeste stišali? Ugasit ću ga. Ugasite ga, šta će nam? Kao da smo nas dvojica lepi nešto. Ceo svoj život sam provao u Šogli. Kažem da sudije... A ugasite televizor, sudije, pa zvonite mnogo. Sudije, oni se dogovaraju. Oni, ne možete da shvatite šta radite. I da budem... I ceo život sam dao za druga. Da šta? Bio sam u Kraljevu ovde, 10 godina sam bio u komisiji za... I šta, samo nam recite šta, i to je lepo što ste sve to bili, a šta imate, imate li neku... A ću vam kažem još nešto. Pa ništa niste rekli do sada. Stoga iz Kraljeva. Koji je napravio najveći šlam Hvala vam. Ništa vas nisam razumeo, a verovatno vas ne bi razumeo na nastavku. Ja se izvinjavam, pretpostavljam da delim mišljenje i vaših gledalaca, drugih. Gospodine, eto, imali ste šansu, ali ništa vas, ja ništa nisam razumeo. Sloga iz Kraljeva, ceo život nešto, ne znam šta, ali pokušali ste nešto o derbiju.
Eto, dobro, hvala vam puno u svakom slučaju što nas gledate, pratite. Ako mi vas nešto nismo razumeli, nadamo se da ćete vi nas bolje da razumete. O čemu sad pričamo? Pričamo o tome da je naravno potrebno mnogo što šta uraditi u ovom društvu, da se decenijama to gomilalo neke stvari koje nisu nikako dobre, i to je sad je to, o tom vrzinom kolom nekom pričamo. Urušavala se privreda, urušavala se poljoprivreda, radnička klasa potonula, ljudi nisu više imali para da imaju normalne porodice, ako to tako mogu da kažem. Deca su rasla tako kako su rasla. I evo sada se čini meni nekako, evo bili smo dole, putovali smo, gledamo, ipak se radi u toj Srbiji svojski, ne samo zbog predizborne kampanje, nego inače. Evo, kad pogledate, do godine ćemo konačno imati od Subotice dole do Makedonije ili do Bugarske. Dobar deo prema, tako je, prema Zlatiboru. Lično sam pio profesora, uverio sam se u tako nešto, zato to i pričam. Ali, ono što je prethodilo je bilo stravično. I onda smo došli do toga, da je došlo do nažalost, jedna generacija, za jeftine pare kupljeno vreme, roditelji kupuju vreme tako što kupe deci ovo. I ne shvataju koliku grešku prave. Zašto? Zato što dete se zalepi za računarčić, koji je sada strašno jeftin, ili za mobilni telefon koji je još jeftiniji, tablet, i onda po ceo dan ovako. I razvija palčeve, da kucka poruke. I ako slučajno vozi, kucka za vreme vožnje. A vi znate šta onda slijedi. E, ajmo sad malo o tome. Dakle, taj mehanizam je stravičan. I sad bi trebalo, i tu su bili neki ljudi koji su, evo, bio je tu gospodin Kočević, bio je gospodin Slavko Gak, koji su u gradski sekretar i njegov zamjenik za sport u Beogradu, vrlo, vrlo jedna važna institucija, tako. I oni se sada trude sa to malo para da ipak, recimo, preko leta uvedu besplatno plivanje u sve beogradske bazene za roditelje, da uvedu koliko god je moguće besplatnog sporta. Šta vi mislite i šta valja još tu učiniti? To su da bismo tu decu malo oporavili. Ja sam vam rekao, sve ide iz porodice. Ako su roditelji nervozni, ako roditelji puše, ako roditelji stalno telefoniraju, isto to rade deca. A to je taj mobing na poslu. Znači, sve isto rade deca. I od takve dece posle vi ne možete očekivati da oni budu u društvu, da daju onaj doprinos isto kao one porodice. Pa sada mogu da vam kažem otprilike, možda 10% porodica u Srbiji onako živi kako bi trebali da živi, bar 60%. Je tako? Da. Pa dobro. To je moj ovako jedan veliki utisak, jer gledajući sve šta se dešava, znači, i vi ste i mene sad doveli ovde kao lekara. Kao lekara, danas kao lekara. Ali ako gledate neke druge emisije, uglavnom dolaze neki ljudi koji imaju solidan život i koji uopšte ne mogu da se poistovete sa tim ljudima, a vi ste nešto obišli Srbiju, videli ste te ljude, čuli ste što oni govore i tako dalje. Uglavnom dolaze neki poznati ljudi koji su sigurno u ti 10%. Možda su i nas dvojica u ti 10%. Pazite. Ali to ne znači ako mi možemo, ne znam, da kupimo patike Nike, a oni kupuju za 1000 dinara patike na pijaci deci, onda već kad dođu u školu razlika je odmah između socijalne razlike. A to najviše pamte deca i najbolje vide. To je neverovatno koliko su deca inteligentna. Ja sam pričao, mi kad bi deci recimo do prvog razreda napravili koeficijent inteligencije, svi imaju jednak. Tek kad počne da ide u školu, urušava se koeficijent inteligencije. Ne smeš ovo, ne smeš ovo, vidi ovako ovo, tata i mama ne rade ovo, ono, sve se to veže za dete i dete ide, izrasta u jedan, kako da kažem, sva deca su proizvod nečega. Da bi bili korisni, da bi bili kreativni, da bi mogli da studiraju. Sad, nažalost, možda neće neki koji su jako dobri ni moći studirati koliko košta studiranje. Čak i u državnom. Da neće moći da prođu broj bodova. I tamo košta, Boga mi. I tamo sada košta skoro kao i na privatnima. Nikada nisu dozvolili da privatni imaju fakulteti takav status da vi kad ste u Americi na privatnom fakultetu, to je skoro duplo skuplje nego kad ste na državnom. Tačno tako. A međutim, kod nas se sve okrenulo. Zato što ljudi, ili su mi, možda ta, meni je jedan ambasador koji je bio u Švajcarskoj rekao i u Nemačkoj, da su njemu Nemci rekli da Srbi imaju genetsku grešku. Stvarno? I ja sam ga pitao kako ste vi reagovali na to. Kako su oni to objasnili? Kaže, nemoguće, ako mi kažemo, doći ćemo s vama na sastanak i mi ćemo vam pomoći i vi ne doćete na sastanak. E sada, onda stvarno ima neka greška u nama samima. Da, nije važno sa što vi imate,
Nego je sada bitno da ja nešto uradim, da vi nemate to što imate. Mesto da obrnuto bude, da deca gledaju uspešne i da mama i tata kažu ej, ti ćeš imati ako budeš išao u školu, ako budeš učio, ako budeš kreativ, i ti ćeš imati kao što imaju i ti što imaju. Međutim, to ne. Oni obrnuto kažu, ovi su pokrali, oni su kriminalci, oni kradu, oni žive u Beogradu, sve pare su u Beogradu, itd. I vi sad kad to detetu pričate, šta očekujete od njega? Jesam nešto pogrešio? Ne, da slušam, pažljivo vas pratim. Da li je, ajmo sad ovako. Da li je taj povratak dece sportu, zdravom načinu razmišljanja i života, put da ovakve strenje na stadionu postanu prošlost? I da se stidimo jednog dana što tako bilo u Beogradu i u Novom Sadu i bilo... Znate šta će biti prošlost za ovakve strenje? Znači, nas dvojica možemo, daj Bože, živimo 5 godina da se nađemo ovde, isto ćemo pričati o derbi. Ne, niste optimisti. Ne. Ja jesam optimista u životu, ali ovo se neće desiti ako ja imam predlog. Ja imam predlog. Kakav? Imam sledeći predlog. Kao što se desilo u Engleskoj, kad su njima zabranili 3 godine da idu u Evropsku uniju, da se takmiče Englezi, ni sa jednim klubom iz Evrope, momentalno je određen sudija koji je doveden na stadion. I tog momenta kada ovi se pojave i oni pohapse, odmah ujutru idu, kopaju kanale, asfaltiraju, prave ove tokove reka. Tamo nema ograda više. Nema tamo. E, sad ćete napraviti da reka ide u korito, da ne razliva se i tako dalje. I kad budu bili 3 meseca, nikad više neće paciti na pamet da bace petardu, da ono. Profesor... Ali to neće. Zašto neće? Zato što ako bi se to desilo, onda nema nikog u Fudbalskom savezu od ovih Srbije. Pa i ne treba. Nema mnogih ministara, više nikada, i tako dalje. Pa dobro, to jeste ideja. Ali pošto su oni klani, oni su uigrani... Čekajte, sad ovako, sada dolaze izbori. Ja sad to ozbiljno mislim. I ja mislim. I mislim i verujem da će sada, ajde tako da kažem, buduća ta vlada imati dovoljno, ajde, želje i hrabrosti da tako nešto uradi. Drastično, da bi se to jedno zauvek sredilo. Jel mogu sad nešto da vam kažem? Da, izvolite. Znači, 1996. godine bila je zajednica klubova prve lige, ja sam bio potpredsednik, Duško Čelar je bio predsednik zajednice klubova prve lige. Dobro. I mi smo napravili novi zakon, predlog zakona o sportu. I sve smo predvideli, znači, 3 najveća kluba. Partizan, Crvena zvezda i Vojvodina. Dobro. I znate ko je to pokvario? Sekretar vlade Republike Srbije. Po imenu? Ne mogu ni da se sedi, kako se zovem, nisam ni hteo ni ime da mi zovem. A kako je pokvario? Pa namestio je, rekao, vidite, ovde ne bi zakonski se uklopili, onda bi, ne znam, po ustavu to, ne znam, ovo, znate, i onda odmah napravi komisiju. Čim ste napravili komisiju, razvodni se kraj. E sad ovako, jedna vaša koleginica kaže... I znate ko se strašno zalagao za taj? Ne. I mi smo ga podržali 100%, ministar sporta je bio Vladimir Cvetković, posle direktor Crvene zvezde, generalni sekretarka, bila prvak Evrope. Znači, vi imate tim prvaka Evrope, svi mi ne možemo jedan zakon protiv nekih regionalnih saveza, ne znam protiv koga, nismo mogli da se izbiti. Čudan smo, naravno. Ali im je podršku dao sekretar vlade. E pa dobro. Pravnik. Jedna gospođa kaže, nemam pravo na grešku. Ta gospođa se zove, ajde neka to bude iznenađenje sad za vas, koje sam vam pripremio. Broj 6. Iznenađenje za profesora Mačvanina. U tom pogledu od stakla tražim dušu, nema je. Takvi kao ti za tuđu sreću ne mare. U prolazu te zavodim, u prolazu ti prkosi. Svaki put je isto, samo sebe prevarim. Kad pomislim da mogu da te promenim, u prolazu te zavodim, u prolazu ti prkosim. Pravo na grešku imaj.
granice, istinu i laž, menjaš ko rukavice. U prolazu te zavodim, u prolazu ti prkosim. Pravo na grešku imaju pravo. Kad je Fudbalski savez Srbije, niko više tu prava na grešku nema. Je li tako? Profesor? Nema, nema. Ne, sve greške su ispucali, ja se nadam da neće više. Dobro. Šta kažete vi za ovo? Čestim. Iznenađenje, hvala. Čestim. Hvala, Pavlović Neša, izvolite. Drago mi je. Ovo je moj đak. Pa ništa slučajno. Pa da, ja profesore... sam ja predavao, znači, na magistarskim studijama, na doktorskim studijama. Aleksandar je doktor? Ali ona je doktor nauka. Stvarno? Da. Evo, ovo vam još jedan dokaz našim gledalcima. Da nisu samo pevačice osnovna škola i da nisu u realitijima i da nisu i da ima profesorica koja predaje, ona predaje na fakultetu za menadžment. A šta je sa sportistima? Menadžment u sportu. I meni je veoma drago, iznenađenje je bilo pravo. Jeste? Jeste. Za sportiste mogu da kažem da smo mi jedna grana koja se prvi put pojavila na Balkanu. Znači, menadžment u sportu je jedini takav fakultet na Balkanu bio koji je osnovan. Ali 2001. Profesore, godine, samo da vam kažem. Kažete. I opet je prvi, kao i što je nekada bio BK, prvi privatni fakultet. I mi smo prvi menadžment u sportu na Balkanu. E sad. E sada, da vam kažem, da su kod nas toliko sportista bilo, a vi ste imali priliku da budete, i svako ko ne veruje neka dođe na fakultet, sam i vidio sam na menadžment u sportu, da vidi koji su sportisti svi kod nas diplomirali. A sad što su diplomirali? Nego da vam ja kažem sledeće. To nisu više obična deca, oni su rasuti po svetu ambasadori. I definitivno su shvatili. Kada žele da dođu nešto do mene i do vas, date vizit kartu, to vam je ulaznica da pričate sa Nešom, sa Mačvaninom, sa profesorom Životićem, sa i ostalim direktorima, na primjer. Da, fakultet je sada praktično ulaznica, jer više ne može da kažem ja, ajde postaćemo te tamo i ti se javi Neši. Ne, Neša kaže prvo dostavi sve papire koje imaš, onda ćemo razgovarati. I ako nema tih papira, i znači nema nekog znanja, neće ga Neša primiti. To je intervju koji je preuzet iz Sjedinjenih Američkih Država. Vidite ceo dan na intervju i što ste pokazali na intervju, to je to. E, sada smo mi uspeli da mnogi koji su završili, kad bi ja sad nabrojao, možda naši gledalci ne bi ni verovali kakvi su oni sportisti bili. Prvaci sveta, olimpijski šampioni. Koji su masteri? Koji? Sad će da budu masteri. Masteri. To je Dejan Tomašević, to je, ajmo redom. To je Dejan Tomašević, Milan Jovanić, imate Terzića koji je... Ajde kažemo i za Trojickog. Trojicki je dobar student, ili da? Dobar je student i on svaki put kad ima priliku, on dođe... Rekli ste mi, obećali ste mi da ćete da će sa Trojickom doći ovdje da... Dođe ćemo s Trojicki. Da dođemo, da pričamo. Možda da... neću ja, možda neko, ako ko bude bio, uglavnom ću ja javiti kada on bude došao. Vidite vi, to je jedan jako uporan dečko, on je naš novosađanin, jel tako? On je rođen u Novom Sadu, Trojicki. Ja sam znao njegovog tatu, kog smo zvali... A imam to rusko kog smo zvali Troja. Troja? Pazite, te Troja kad kaže to, onda mislite izdaja neka, ne jedan jako dobar gospodin čovek. I Trojicki je, vidite, on je nepažnjom lekarke, iz Češke, čini mi se da je bila, rekla mu je ona da dođe ujutru na kontrolu.
I oni ga više nikad nisu primili. Odmah su ga osudili da uzima... A to pričate onome... Onome što se desilo. Što se desilo. I zaista on je sa 340. mesta za dve godine došao na 26. Svaka čast. Onda možete misliti kao je to uponos, šta je sport, koju snagu mi je dao, jer ja sam ga video kad mu se to desilo i video sam ga Jočan, sada kad je 26. E, to je taj serotonin, to je taj hormon sreće koji ispunjava čoveku. Kada vi idete na posao i volite da radite, i volite da pričate s vama, sa mnom, odmah se pojavi serotonin. Onda počnete da se nasmejete se i možete neki, neku lepu rečenicu da kažete da se svima svidi, možete da kažete neku izreku koja se koristi i tako da. A ne, on me je, ne znam, ovo, on me je, ne znam... Oni misle u suštini, ako neke radnike prime, da oni imaju sva prava na njih. Ne, nažalost, u drugim zemljama, gde to ne sme takav mobbing da se radi i gde su kazne drastične, nema toga. Gde vidite i kako vidite ovaj naš sport u ovom trenutku? S jedne strane imamo, još uvijek kažem, se batrgamo, pokušavamo da stane mnoge ekonomski, pa ako hoćete i politički, vidite i ovi udari sa strane od nekih bliskih zemalja, bliskih po granici, po granični, graničnih, mislim na Hrvatsku pre svega, pa i još neke druge. Evo i sad u Makedoniji, mi uopšte ne uzimamo to za ozbiljno. Dakle, sve se znači što kuva i događa i tako da je, prvo tu treba čovjek da se nekako zaštiti i odbrani, a onda drugo, ove naše teme unutrašnje, pa sve to utiče. Ali s druge strane, sportisti zaista briljiraju, blistaju, dakle, rekord za rekordom. Španović, atletika se probudila. Eto, Evropi su izabrali za glavno. Vraćaju se neki klubski sportovi. Ne, ženska košarka. Da. Prvaci Evrope. Evo ga, profesor Nemec, da ga pomenemo, koji se trudi iz peti žila da ta odbojka stoji na čvrstim nogama i da se nova generacija mladih odbojkaša, odbojkašica tu dogodi i da se razvijaju, da konačno zamene plejadu tih uspješnjih. A i dobili smo atletski stadion i to je jedna čestitka. Evo, novi stadion atletski iza gospodina Vesu. Oni prvi put to imaju. Nikada nisu imali, išli su druge zemlje. Kako vidite sada u ovom trenutku i tenis i futbal? Izvinite. Dakle, i ostale... Vređate me za... Pa ja toliko volim futbal. Pa znam, ali šta da kažem? Znači, mogla je da pada kiša, mogla je led da pada sekire, ja sam bio... Pa ceo život sam futbol. Da, ceo život sam bio i žao mi je da nekada jedan čovjek možda uništi ceo klub. Jedan čovjek, pazite, koji da sebi za pravo. Naprimjer, u Novom Sadu, mi imamo 100 godina Vojvodine. Proslavu. On, pošto je bio, gde je bio, zabrani da se održi proslava i promocija knjige 100 najboljih. Zamislite to. I onda Vojvodina dođe 1000 gledalaca. Nekada kad je Vojvodina bila 3000, bilo samo na treningu. A sada dođe i na utakmicu 1000. Jednom sam izbrojio protiv Radničkog iz Niša, 256 nas je bilo na utakmicu. 256 ljudi. Lele, pa tu dnevnu sobu da stane. Ajte broj dva malo, da profesor priča o Vojvodini, da ga još malo počastimo nekim sličicama. Broj dva, to je pokrivalica, navijački spot. Tu povodom upravo te 100-godišnjice se to snimilo. Alo, režio. Draga režio. Evo je draga režija, reaguje odlično. Dakle, navijački spot. Dok vi gledamo i kadrove Novog Sada i tako dalje. Evo, čujete i ove taktove, ove muzike. I gledamo sada neke briljante situacije kad je Voša u pitanju. Je li se još uvijek Voša, Tepa Voša? Tepa je. Voša je i dalje Voša naša. Kako ste tamo često? Pa ja tu blizu i odem na treninge. Ja zovu pa nekad? Ne, novi ovi. Ne zovu nas uopšte. Oni kad pitaju za nas, oni pitaju ko je to. Nemojte da pitati. Pa da. Ko je profesor Đorđe Mačović? Vi ne možete zamisliti da direktor fudbalskog kluba Vojvodine ne prepozna centar fora Vojvodine, kad je prvi put bila prvak. I onda jedan naš direktor u šali rekao, kako ne znaš ko je taj čovjek? Pa kaže, ne znam. Pa kaže, to je glavni električar, on nam je sve besplatno napravio u sportskom centru, u veterinarstvu. Kaže, kad budeš prošao, kad budeš ulazio u glavnu zgradu, vidjet ćeš ga u prvom redu na jednoj slici. I on ode i on pogleda, ono, centar for Đorđe Pavlić. Koji je dao najviše, koji igra u Duisburgu iz Nemačke, tako da. I naš direktor ne zna ko je. Ne zna. Pa zamislite, znači, šta je najgore? Što sve desi se da ljudi misle da počinje sad od ovog trenutka kad smo nas dvojica ovde. A oni ne znaju šta je pre sve ja toga bilo. Ali zna se šta znači istorijat, zna se šta znači tradicija, to vuče neko poštovanje ili nepoštovanje. Da li vi možete zamisliti da je Vojvodina koja ima 6 selekcija, u svakoj selekciji ima lekara?
U svakoj lekciji, u svakoj sekciji u tima koji su vodili njih su imali profesora, imali smo profesora fizičkog vaspitanja koji su kontrolisali naše lekare. Za ishranu smo imali ljude koji su roditeljima. Da, da, da. I kad, na primjer, su loši đaci, ne mogu da igraju utakmicu. A nema ni sendvič. Ne, ništa ne dobiju kad imaju dve jedinice, jednu jedinicu. Nema, nema. I eto, vidite koliko reprezentativaca ima. I dan danas je tako u školi omladinskoj Vojvodini. Nikad nijedan lekar nije naplatio nijednu bebu. Tako smo bili organizovani. Svaka vam čast. Profesore, dakle, zaista mi je drago da dođete povremeno, da se ovako lepo ispričamo. I evo, uz ove kadrove tu negde i privodimo razgovor i druženje u ovo prvo poluvreme. Samo da vam kažem nešto na kraju, što je ti centri koji su veliki bili, Radnički, Niška, dođe Vojvodina, 15.000 gledalica dođe, u Kruševac dođemo, 10.000 u Kruševcu, pazite. To je nešto, ceo Kruševac? Ma svi dođu, pazite na utakmicu, sad to ima 1.000, 2.500 prošli put i tako da. Znate šta je problem kod nas? Što se sve prenelo u Beograd, i iz tih gradova ljudi navijaju za Partizan i Crvenu zvezdu. I sad kad vi dođete na domaći derbi, Vojvodina zvezda ima više zvezde nego Vojvodina. U Nišu ima više Partizana nego Radničkog iz Niša ili zvezde. Nije bitno. Kada bi u Nišu svi navijali za Radnički iz Niša, uvijek bi bilo 20.000. Ovo ima neki koji nisu. E, zato u englesko pravilo. Najbliži stadion je, ne znam, Lica, svi navijaju za Lica. Najbliži stadion je Arsenala, iz tog dela Londona, svi navijaju Arsenal. West Ham, taj stadion njihov, svi navijaju za West Ham. I onda ne može da bude 5.000 gledalaca, nego 35.000. Gledao sam na Liverpool, ovo što je napravio čudo, sada jeste vidi pun stadion. A kako da ne bude pun posle toga? Ali tamo je pravilo nešto da znači, ako su svi sa Čukarice, moraju svi navijati za Čukarički. A Čukarički igra u prvoj ligi 20 godina, ne prelazi 400 gledalaca puta. Strašno. Ma strašno, a igraju jako lep futbol, na primjer. Ali kad svi sa Čukarice navijaju za Partizan Crnogradu. Zašto? Pa ne znam. Tako je. I nikada neće biti kod nas pun stadion. Nikada, osim Crvena zvezda, Partizan ili kada oni dođu u neko mesto. Ali ipak se, drago mi da smo na ovaj način, evo, priveli ovo druženje. Znate, evo na ovoj utakmici po snegu, kad smo igrali, 15.000 gledalaca. E, vidite. Sada ne bi došlo, ako bi došlo 100 gledalaca. Po snegu je bilo tako, ali ipak su divne slike, zastave, navijači koji su raspoloženi uz divne slike veselja, druženja, opuštenog, ne da razmišljaš da će te pogodi neka raketa, petarda u glavu i tako dalje, i tako dalje. Idemo sada da gledamo naše vesti. Profesor, još jednom, pozdravite sve Novosađane. Malo, a Novosađanke... Posebno. A posebno. Nešto. Profesore, imate najlepše... Imaćeš priliku da dođeš u Novosađanke. Pa nikako, vi ste prošli pustili. Ne, sad imamo jedno slavlje u Maju i doći ćeš. Šta? Ti i Mirjana dolazite. Šta, s kim? Kako? Na jedno slavlje, Pavlovićka i ti dolazite. A za, pa neću. Ne, to je jedno moje specijalno. Čekajte neko, redu. Ja onda taj dan punim jednu godinu. A, to je druga stvar. To kod vas. Kod mene, u moju hacijendu. E, hvala puno. Eto, čuli ste. Na Dunavu. Uf, pravo. Hvala vam puno, još jednom. Ne, sedite, još nismo ga hoće. Vidite šta je to, energija odmah hoće da zbriši. Pa rekli ste. Prvo polovreme.